Dobro večer. Direktor Direkcije za obnovu zemlje, inženjer Milutin Mrkonjić, danas je posjetio most preko Velike Morave kod Mijatovca. I ove godine će naša zemlja biti Mrkonjić grad u okviru druge faze obnove zemlje. To je prilikom današnjeg obilaska desne trake izjavio direktor Direkcije za obnovu zemlje, inženjer Milutin Mrkonjić. Ivane, 4. januar je 5 stepeni. Izjavio direktor Direkcije za obnovu zemlje, inženjer Milutin Mrkonjić. Ili ima nekih problema u realizaciji projekta? Partizanski pucar država dinamike. Mrkonjić je pohvalio jedan pravi primjer kako jedan korisnik autoputa daje ideje. Vlado. Rekao inženjer Mrkonjić je naglasio. Vlado. Mrkonjić je još jednom naglasio. Vlado. On je rekao. Sreća prati hrabri. Rekao je Mrkonjić. Druže Đokiću, vi ste neposredno dali doprinos, dali ste zemlju. I poručio svima u zemlji i svetu. Vlado. Ivane, druže Đokiću. Mrkonjić je još jednom naglasio ambiciozno i sa optimizmom. 4. januar 5 stepeni. Kako je rekao Mrkonjić. Vlado, druže Đokiću, čestitam. Kad je rok? Zato naglasio je Mrkonjić. Vlado, ja mislim da ćeš ti biti prvo preduzeće koje će ući u veće projekte druge naše faze. Mrkonjić je još jednom naglasio. Vlado, druže Đokiću, kad je rok? Vremenska prognoza izvanredna i naravno dajte ljudima veće premije. Vidi kako je vreme. Vlado, Ivane, druže Đokiću, mnogo lepo je kad radite. Precizirao je inženjer Mrkonjić. I pri kraju dnevnika pre sporta iz Gradskog zavoda za zaštitu zdravlja saopštili su nam da trenutno u Beogradu i okolini zvanično nema epidemije Milutin Mrkonjić, ali uglavnom kod starijih ljudi postoji epidemija Slobodan Milošević. Šta je tu je, neke nove generacije imaće očigledno dosta posla. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.